Pufko i Šapko, dobar posao. Proglašavam vas doktorima komunalnih nauka. Najponiznije se zahvaljujem, visokonačelnice Mala. Ali imamo jedan problem. Da, jedan problem. Jedan komša neće da plati. Onda ćemo zaštititi komšin dom od njega samog. I tako, osta smo bez kuće. E, bez brige, oni nemaju pravo na to. Jel da? A jeli? Despene, akademski građanine, dajte nam mirno svoju imovinu. Kuće ne ime mog oca. A grobno mesto? Ne, oni ne majčan ima. Znači, onda daj kola pa da se razilazimo. A kola su tetke? E, pa ja imam kuću od tetke iz Kanade. Tišina, Šrapko! Ništa, uzimamo onda kucu i macu za potrebe uprave grada. Šta? Toliko onom tvom, ne brini, sačuvat ću ja svoju porodicu. O! Položite čoveka! Samo ga položite! Položite! Šta radite bre? 6 i tačka.